Pozdrav svima ljudi, ja sam Jokeb, evo ga ljudi, igramo Free CSGO, ili vam u prijevodu Zula. Sa nama su tu Krampus Pro i Gastarbajter. Nažalost oni se ne čuju. Rujevica, Rujevica, Rujevica. To je za ovog jednog mog prijatelja. Znam ko je taj, ako mu pogledalo ovaj video. Rijeka osvojila kup Hrvatske. Di si mali, lijep si mi zadnjih dana. Inače on igra za mene, on je Turčin neki. Luka koristi šave pen. Ne, tam nisam če. Njegov. Pa to ti je rekao. Evo, ja ga ubio. I uzo njegov AWP. I uzo njegov AWP i sad bežim. On ima svoj nabuđaj. Ma nema veze, i ovak je zanimljivo. Ček, Mateo? Okej, s nama su tu i taj... Mateo, kak se hoćeš zvat? Opa. Koga ti nisku? Stvarno. Onda ne. Ajde ti izađi, a ja rokam. Jo. Aaaa, pištolje me gađa, pa di si ti? Oprostite ljudi, ja se baš vama i ne obraćujem, zbog čega pa? Da, žurimo. A što? Da, zato što pričam s njim. Dobro je to. To je very good po nas, mi smo pobjedili. Aha, you win, you win. Ljudi, ovo je najkraće moguće bilo. Pa nije, piše you win, ili on izašao, rage quit. Odmah smo ljudi, mi rage quit napravili od čega. Pa zbog toga što je ovog Zula izbacio. Pa to zvi, 3 miliona subscribera. Kaj se zna? Sad. El, Juko, do tebe, odmah iza tebe, ej! Još ti rekao iza tebe ću iši... Ono, ti se ono, smirano. Pa teško. Obojica roka po meni. Ej, ovaj mi jedan iza leđa došao. Ide prema našoj bazi, ide prema našoj bazi. Ja toliko spretan i nespretan da će me ubiti. Vidim ga dio. Ne, vidim, to je Luka, pardon, krivi. To je Krampus. Pokazujem neko... Kud mu je? Ovaj M468. Ja ga pitam, otkud mu čuješ njega, da. Ma neće, kakvi novinama Krampus za moj. To kaj mi slučajno pobegne, to je moj problem. Gdje je taj duhan? Ili kak god se veđu. Kak se uopće zove? Dijeng. Dijeng, dijeng, kak mi bok ga maja. Aaaa, ovaj došao ispred mene. Vidio sam. Nih, je mrtvo. E, Luka ti je dolje. E, ubil sam ga. Imam 4 kila za redom, ljudi. Zoš. Znači, neki metak je prošao prvi put pokraj mene, sad me pogodim direkt kuće lenku. Ljudi, ako vam se sviđa ova Zula, pišite u komentarima, ono. Možda, to si dobro rekao, možda. Ali ono, ja tebe ne razumijem, Krampus. Krampus? Aha, dobro, hvala. Krampus, ja tebe ne razumijem. Ti imaš fenomenalnu opremu.
Ali ti nećeš s njim. Ja da imam takvu opremu, ja bi bio poznatiji od muđe. Če, ko imaš? i5 procesor, ili? i6. Dobro, i7 je malo... Ne. Glas vam je tajavni stvar. Dobro. Dobro, Mistera Joju svi znaju već iz prethodnih klipova. Dobro, sad je Gastrobajter. Inače, Gastrobajter je ista osoba koji i Mister Joju. Ono, da, laži od mene, ali istina. Sada malo laži. Da, nisi. Ne pročitaj. Koliko? Ljudi, Krampus ima 69 health-a. Što znači... Ja raskužio sam. Pa ovaj mene sa snajperom već pol sata gađa, ja njega ne mogu skinuti. Pa vidiš ti. Pa tam stoji već 10 minuta, ti ga ne vidiš. Zašto je kao? Okej, ugasil mi se miš, dečki. Pa to je problem, sad moram čekati, uvuždao mi se. Ko ovaj ima helta? Di je? Di te ubil? Di te ubil te pita? Nije on tebe u centru nikad. Ma kako on u centru, on je dolje na zemlji, Isus te. A pa to, ali di je on? Pa ja kad te pitam di te ubil, onda znači di je on, a ne di si ti. Kojim sucu? Jedan i drugi rokaju po meni, a ti se zezu se ono. A tam dolje u svojoj onoj bazi. On tam dolje na lijevoj strani. To. E sad ja idem po njihov snajper što je brže moguće. Ah, kako mi lijepo u životu. Koji je ovo level, ovaj poli? 10, pa dobar je. Joj! Ma nije ovaj koji je došao za nas. Jao, i mene ubrano. A ne, nije mene, sa snajperom ubrano. To je stvarno. Bodeno za dva razine. Pa čim je došao ovaj poliklinika, odmah mi gubili. Ovo je poliklinika, izgleda ne znam. Jao, vidi ga. Ubil sam ga. Dobro. I ne! Ubo me. Pa ja... Baš mi čudi zašto sam ja onda iz prve umio. Ono, nije bilje na metar od mene i ono, pumperica je bljuf. Čini mi se da mi zaleđa. A ima 3 kila, 30 sekundi, juko. Sad ne da te ubi, juko. To. E, juko, tu ti nema. I mene, gotovo. A čim je ušao ovaj poliklinik, ovaj, kak se god već zove, nemam pojma. Vidim P i nešto. Evo ga ljudi, ako vam se svidio ovaj video, stavite like, subscribe-ajte se ako još niste, napišite u komentarima da li želite vidjeti Jozule i vidimo se u idućem klipu, bok i uživajte!